Ti sediš, ti si kum. Ti si kum. Ti... Sad vas dvoje da poslužite svekle i svekle. I ja treba da šedim. Što ne govoriš, ja odavno treba da šedim. I kako sad, tako u buduće stalno. Tako bi ga kaže. Koga prvo? Naravno, Mari. Svekle. Znači, posle ovog služenja može da se popije po rakija. To bi trebalo. Sad, dijete. Nema ništa prišta. Ročina. Nego vam bude saslušan djeci. Da budete zdravi, pravi, da vam da Gospod Bog sve što u životu poželeli, da vas ima puno, a mi koliko možemo, mi ćemo biti uz vas. Da ste zdravi živi. Hvala čovjek. Nek Nikola odnese. Je sad pauza, ono, možete toalet, To možete da obavite, to sve što ima. obavite. I polako ćemo tu možemo da odlikamo ono. Naravno. Vidite, samo mi Tako, Što ovdje svi zavisi. Male mi noge ne mogu ustaviti. može, tu, sliđa. Sa roditeljem. Koji ste sami? Aha, izvinjamo. Još jedno. Ajde, čiji. Hoću li ja sad? Ajde. Dobro, mogu ja